premijerno izvedena monodrama po istinitoj životnoj priči Helene Vuković, sa čime se sve suočavao major vojske, otac četvoro dece koji je u Srbiji javno otkrio da se osjeća kao žena. Pred kojim je danas izazovima Helena, kako je javnost to razumela, da li je publika predstavu sada doživjela na neki drugi način, s obzirom na vremensku distancu od kada je ova priča bila u žiži javnosti. Sve ćemo to pitati Helenu Vuković, koja je osnovala novosadsku nevladinu organizaciju El Comunio. Zatim Maju Bekčić Petrović, autorku romana Major i Helena, priča o vojniku koji se nije predao, a iz Novog Sada nam se uključuje Aleksa Jovičić, glumac i reditelj ove monodrame. Dobar dan, hvala vam što ste tu. Dobar dan, drago nam je što smo tu. Da, i moje zadovoljstvo. Helena, 24. decembra je bila premijera u Novom Sadu. I kada ćemo mi moći ponovo da gledamo ovaj komad u Beogradu? Pa mi očekujemo da Beograd tek treba se otvori. U nekim smo pregovorima, tako da očekujem već od februara da će biti igranje predstave i u Beogradu. I posle, naravno, se širi priča i po Srbiji, a i dalje po regionu. A je li bilo već ovo zato što je bilo po Srbiji? Kakve su reakcije? Ne, ovo je bilo samo premijera. Samo premijera u Novom Sadu. U pozorištu promjena na Akademiji umetnosti u Novom Sadu. Bila je premijera 24. i sutradan je bila repriza. I kako je to sad komuniciralo sa publikom? Pa ako vam kažem da su sve karte rasprodate već jedno 5 dana pre toga za obe predstave i glumac glavni i jedini koji je režirao predstavu, Aleksa Jovičić, 5 do 6 biseva je bilo. Obav, vraćanje. To je sve što mogu da kažem o predstavu. Sasvim dovoljna slika. To je Helenina understatement. Da, understatement, to je to. Zapravo su bile ovacije sa stajanjem. Eto, to se dogodilo. To je na vama da dodate. Svi mi zameraju što kažem to, ali on je baš ta generacija i to je ta reč. To je ta reč, to je ta reč. Jer stvarno je tako. Čovjek koji tumači Helenu i koji je zapravo i režirao, vi ste autor monodrame, Major i Helena, i na koji način ste vi doživjeli knjigu i Heleninu životnu priču koja vas je inspirisala da načinite ovo delo koje, evo, čujemo doživjelo ovaci u Novom Sadu pre neku noć? Aleksa? Pa za mene je bila stvarno onako intrigantna jedna priča, užasno zanimljiva i prosto me inspirisala da napravim ovu priču jer sam nekako shvatio da mnogo ljudi ne razume tu tematiku i da nije dovoljno edukovana i da nemaju iskustva zapravo prema toj temi i nekako sam osjetio potrebu da napravim tu priču jer verujem da će, kao što je bila i meni, mnogima biti zanimljiva i da će malo proširiti i otvoriti vidike svakako. E, ali sad kad imamo, mislim, vi sada ne zamišljate, okej, ulazite u lik, sve mi je jasno, iščitavajući roman prvenstveno, ali vi imate i Helenu, s kojom ste verovatno zajednički prolazili kroz ovaj proces, ili je pitali, ili je zvali noću telefonom. Kako je to izgledalo opet da ostanete negde svoj, da imate svoj touch, a da nam dočarate ono što jeste njena ličnost? Pa to je strašan proces. Jako je stresan i strašan, ali u isto vreme neverovatno važan za glumca i mislim da je meni dalo potpuno neko novo iskustvo. Mislim, kad imate prosto živu osobu koju prosto imate, osjećate neku odgovornost da morate to da uradite na najbolji mogući način. I želeo sam stvarno ne da imitiram, nego nekako da probam to unutrašnje osjećaj koje ona imala da pokažem napolje, da predstavim publici. To je zapravo bilo bitno. Ne da budem Helena, nego taj njen osjećaj. Tako je, nego taj njen osjećaj, taj njen glas. Da, upravo tako. Helena, i šta vi kažete, kako je to Aleksa uradio? Imamo uvijek ljude koje, poput Maje, verovatno, koje je nešto napisali, onda kao, nemojte to da mi igrate tako, ne kažem da ste u toj kategoriji, ali nekako je fascinantno gledati svoj život na sceni. Pa jeste. U izvođenju nekog drugog. Jeste. Ono što Aleksa je prećutao da kaže, to je da mi smo se viđali samo iz početka i dok je stigao scenario, da sam ja imala par intervencija, on je to uvažio, ali više se posle toga nismo čuli. Samo mi je najavio kad je generalna proba. Dobro. Ja sam to ispoštovala zato što znam koliko je važno umetniku da ima tu svoju slobodu i hvala mu što je to tako bilo bez intervencije i Maje i mene, mada su njih dvoje nešto iza leđa smišljali. Šurovali, da. Oglasila si me kao agenta. Pa da. Predstavnika dok nisi bilo prisutno. Pa jeste, da. I zaista jeste. Ali ta generalna proba, kad sam ja otišla da pogledam šta je to zapravo bilo,
mene su tako preplavile emocije i takvi flashbackovi su krenuli gde je on nevjerovatno, ne ponašajući mene, ušao tako duboko u lik i gde se i po toj nekoj neverbalnoj komunikaciji njegovo je vidjelo, znači ta unutrašnja borba koju je zapravo i trebalo prikazati, jer to je meni bila želja. To je meni bila želja, to je predstava koja, kažu, ne da ruši tabuje, ali otvara vidike i širi vidike, što je veoma, veoma bitno u današnje vreme kad je već i ta antirodna kampanja na snazi, gde je sva ta politička scena otišla u desno i gde je polarizacija velika. I onda iz tog razloga je bitno da se pojavi ovakav spoj aktivizma i umetnosti koji će na jedan fin način edukovati širu populaciju. Majo, kada ste krenuli da ispisujete stranice ovog romana? Kada li to beš? 15. Pa da. 2015. 2015. A dobro, predstavili smo knjigu 2016. Dobro. I šta se dogodilo? Koji je to bio trenutak? E, ja ovo hoću da napišem, ja ovo moram da napišem, ja imam potrebu da kažem društvu. Zašto? Ja sam se, kad sam ugledala, to sam 100 puta pričala, ali evo, ponovit ću. Ja ne znam, evo, pa prvi put desilo se da je izašao Newsweek i da je na naslovnoj strani Helena. I da ja čitam priču o transrodnom oficiru i da gledam fotke kao neke super cice, onako, srednji god, nije srednji, neću sad, da ne ulazim u taj deo. Dobro. I pitam se da li ovo sad folira, kao ima 4 dece. Jel folira da bi nešto postigla, na ovom zaradila, profitirala ili stvarno? Jer se uvek to pitam. I onda sam zamolila nekog zajedničkog druga da nas upozna. Ja sam zapravo htjela da nabacim nju nekom drugom pisu, ali sad to ništa nije važno. Onog sekunda kad smo se upoznale, ona je postala prva transrodna osoba koju sam upoznala, oko čijeg roda nisam imala nikakvu dilemu. Ja sam istog trenutka smatrala da je ona žena. Zato mi je bila sjajna ta... Ja sam se percipirala kada je ušla, da, u studiju. Absolutno. Ali to je bilo u trenucima kad je ona zapravo tek ona još je bila udata, uvaženjena u tom trenutku. Upravo to je bilo u toku. Znači, to je taj trenutak kad se desila i ta policijska stanica kojom počinje briljantna predstava. Da. To je deo iz knjige. Počelo je onako jednostavno s tim da sam ja novinar i odmah sam rekla, ja želim samo da pravim dokumentarnu varijantu, ne želim uopšte da idem ni u kakve analize, sad kao ja našto tu da tripujem, da zamišljam, jer ja nikad ne mogu imati to iskustvo, mogu samo da prenesem lepo njeno. I jesam, da ne budem skromna. A iskustvo? Helena, evo sad, kad nekako malo bacite pogled unazad, pogledate komad i ovaj trenutak života. Pa nemerljivo, ja uvek kažem. Uvek kad ljudi pomisle da uvek idemo u neke krajnosti. Ja kažem, ranije je život isto življenje, i pre tranzicije, i pre operacije, ali kad vi niste sami sa sobom u skladu unutra, onda vam sve ide teže. Onda je, kako je život iz više segmenta napravljen, vi imate tih možda 10% koje vam valja, ali 90% je to unutra što ne valja. Sad smo prevagnili, sad je ta proporcija totalno drugačija. Sad je 90% dvaja, a tih 10% ćemo nekako u neku fioku sa strane. Fioku sa strane. Aleksa, tu ste još sa nama. Ako govorimo o nekoj vrsti izazova, naveli ste neke od u ovom procesu stvaranja lika Helene, ali na što ste najponosniji negde, ono, sami sa sobom, kad zastanete i da kažete, e, ovo sam, pomerio sam se i u glumačkom smislu i u smislu percepcije života i različitosti, hajde da kažemo. Pa, meni je najdraže što sam se odvažio da napravim pre svega monodramu gde sam sam i što sam odlučio da ovaj autorski projekat radim godinu dana i da apsolutno posvetim jedan deo svog života ovom projektu i ne mogu biti srećni, stvarno, ispunjeno mi je srce i kada godinu dana radiš na nekom projektu, prosto oguglaš, nisi siguran da li dobro radiš, da li si siguran u ovo, ali kada je došla publika, nekako se, kockice su se prosto složile. Jel jesu? I ono, srce mi je puno. Da, jel jesu? Zato što zapravo ovo je mnogo duboko intimna stvar. Ja sad ne pravim što kaže Maja, sad neke velike priče, ali zaista mislim da je ovo duboko intimna stvar koja bi trebala da nas dodirne i opet je i sa idejom da negde razumemo na bolji način. Jel misliš da si postigao to? Da. Neka publika kaže. Jeste, postigao.
moje skromno mišljenje, koliko sam ja čuo, sve je dobro. Eto, sve toliko. Je dobro. Bravo, bravo, Aleksa. Jeste postigao, Majo. Potpuno je postigao. Mm-hmm. Ja moram... Aleksa, hvala, ljubimo te i pozdravljamo. Hvala što si bio ovog popodneva sa nama. Ćao. Ćao. Dolazimo na sledeću predstavu. Vidimo prijatno. Se, čujemo. Mi smo stalno. Da, smo u kontaktu. Stalno. Imamo crveni telefon. Ovo, u svakom slučaju, mi nismo puno pričali o toj predstavi, pre nego što smo vidjela generalnu probu. Mm-hmm. Nismo htjela da reklamiramo toliko tu priču jer smo bile u malom strahu. U stvari, ja sam bila u panici. Jer ja inače ne volim ekranizacije i pretvaranje predstave tekstova. Obično me razočaraju, mislim, nemam pojma. Razočarala me Una, Mome Kapora, uprko s fenomenalnim glumcima. Ja to nisam tako vidjela. I sve onda, bilo je nekoliko, čak puno poznatijih ljudi, Aleksa je mlad dečko, koji su nam nudili razne varijante da se to pretvori u komad, dokumentarni film, ovo ili ono. I nismo pristale jer su tu ljudi koji bi napravili ono što sam rekla, pa se svima dopalo, taštinu praznine. Mm-hmm. Da nešto tu kontempliraju i ništa da ne kažu. Ali Aleksa, kad sam prvi put razgovarala s Aleksom, on je postavio prava pitanja. Aha. Njega je to zanimalo na način na koji po meni, na koji mene zanimalo kad sam ja počela da radim priču. I taj fazan sa muzikom, koja mi imamo band na sceni, Aleksa blista, znači evo, publika kaže. U svakom slučaju, dođemo mi na generalnu probu, i u frci smo. I ja molim Helenu, pošto je Helena dosta oštra, ona je oficir. Vidim, i onda vidim bude onako, vrlo bude onako skroz. Kaže mi joj, Jan, molim te što god da se desi, samo iskuliraj. Da ne bude mlađe dečko da ga ne primjeramo. Evo, bukvalno je tako bilo. I mi dođemo i ostanemo, paf. Bez teksta. Ja sam bila ovako sa osmijehom sve vrijeme. I od tog trenutka po društvenim mrežama tamo spamujem ljude. A šta kažu ljudi koji su pogledali komad? Jeste imali priliku da čujete nekog vama bliskog? Ljudi se, bukvalno, dok gledate komad, mi smo naravno obraćali pažnju sad na reakciji publike, jel? Ja sam prvo obraćala pažnju na generalnoj probi na njene, ona je plakala pola, pa se smela. Isto se desilo s publikom. Tačno ti delovi, pošto Aleksa, on ne glumi samo jednu osobu u monodrami. On ima tu fenomenalnu dinamiku. On se pretvara u drugi likove koji se pojavljaju u knjizi. A naša Divna je divno adaptirala scenarij, pa je zapravo knjiga, ali zapravo monodrama. I ima taj ritam koji je sjajan, koji je onako post-punk, dobro. Pa onda ide dilema i pitanje, aha. Pa onda ide neklepeći na nulama. Tu je plakala. I vozi nas. Ima sjajnu kompoziciju. Predstava je fenomenalna. Ja stvarno punog srca, ponosno i oduševljeno pozivam da gledate. Šta bi vam bilo važno, sa kakvim utiskom da čovjek koji bi pogledao ovu predstavu da izađe iz pozorišta po završetku? Pa da mu se samo 1% promeni mišljenje prema svim ranjivim grupama koje su to zato zbog nekog svog svojstva, mi smo uspjeli. Tako da... Ova predstava jeste tu da proširi svest i da proširi vidike široj populaciji. Znači, nije rađena za LGBT zajednicu, rađena je znači, za opštu populaciju, što je veoma dobro. Jel sebe doživljavate kao istorijsku ličnost i da li to uopšte možete sad u ovom trenutku? Ne. Mislim, malo mi je to nekako so selfish da kažem da sam neka istorijska ličnost, ali neko je trebao da ustane prvi. Da trebao je neki materializovan slučaj da se desi, da bi se neka priča pokrenula i da bi se malo i obratila pažnja na jednu manjinsku grupu koja egzistira od kada je sveta i veka. Vojnik koji se ne povlači je trebao da se pojavi. Koji se nije predao. Ljubim vas, želim vam sve najlepše u 2023. Jedva čekam da gledam predstavu. Takođe, želimo ti isto. Možeš da vodimo to Novi Sad 22. januara, apsolutno. A ako već to nekako propustiš zbog obaveza i to, uskoro je BGD. Ljubim vas, stvarno, mnogo mi je drago što ste bile tu. Takođe. A i što je Aleksa bio sa nama.